hoćemo da idemo da vidimo. Ha, tvoji specijaliteti, a? Pa, stvari za tebe. Hamon Iberico, iberijska šunka. Kažem, ove stvari o koje se ti razumeš. Slično. Malo jeftinije od Monte Carlo, a? Da. Evo ti papaja, ananas, strawberry, kiwi, super. I to možemo da ručamo, ali? Ajde. Pogledaj ove kakve su divne. Kako je nešto skupo, meni? 16 eura, kilogram. 19? 20 eura, kako je skupo, da. To je sve sušeno sve. To, krenu. Šta ona to secka? Nema dovoljno svetla. Na koju ćemo stranu? Ovaj ti je najfantastičniji štand za ribu, jel da? Ovde je centar za ribu. Fantazija. Ja živim na tom.
Pogledaj što su lepi. Dezale. Evo ti one gigantske. 15 evra. Da. Šta je ovo? Pitanija roha. A ovo ti je papaja. A vidi Rašo, šta je ovo? Ali je u čokoladi. Es chocolate, almendre y galletas. Galleta normal. Sí, galleta. ¿Comerás tu galleta? Qu'est-ce que c'est galleta? ¿Cómo? O sea, ¿qu'est-ce que c'est galleta? Cookies. Ah, cookies. ¿Esto? Ah, okay. ¿No quieres dejar? ¿Quieren probar una de Catanias? Prove. La mala, su familia está muy buena. ¿Se puede? ¿Lo qué? Catania. ¿Está bueno? Delicioso. Ya está. C'est mal pour moi. Merci beaucoup.